U tradicionalnoj medicini gotu kola se koristi za lečenje različitih zdravstvenih problema, a najpoznatije po svojim koristima za naš mozak i pamćenje. Smatra se da biljka poboljšava cirkulaciju krvi, podstiče proizvodnju kolagena i poboljšava funkcije mozga. Mnogi koriste kao lek u smanjenju stresa, anksioznosti i depresije, te za podsticanje koncentracije i mentalne jasnoće. A evo koja lekovita svojstva gotu kola posjeduje i pruža za naše zdravlje. Tradicionalno se koristi u svrhu pročišćavanja krvi pre svega kao tonik, sredstvo za opšte jačanje našeg organizma, uključujući povećanje prirodnog tonusa mišića i diuretik. Opšte je prihvaćeno njeno delovanje u lečenju bolesti kože, krvi i nervnog sistema. Gotu kola je dobra za povećanje inteligencije, verovali ili ne, i povećava moć shvatanja i razumevanja. Pomaže u transformaciji seksualnih fluida, pomaže pravilnom toku energije između desne i leve strane našeg mozga. U homeopatiji se koristi protiv lepre, psorijaze, vaginitisa i protiv plikova. Farmaceutske firme na zapadu je preporučuju protiv nervnih poremećaja, pre svega reumatizma, groznice, za spuštanje visokog krvnog pritiska. Do neke mere deluje i protiv umora i u tu svrhu se često kombinuje sa ženšenom. U kombinaciji sa ginkom, koji poboljšava cirkulaciju posebno u mozgu, o njemu sam pričala u prethodnom videu, koristi se protiv Alzheimerove bolesti i bolesti demencije, to jest staračke senilnosti ili zaboravnosti. Poboljšava cirkulaciju krvi u mozgu, osiguravajući bolji metabolizam i razmenu materije i energije u mozgu i povećava njegove performanse pre svega. Povećana je mentalna energija i jasnoća, koncentracija i memorija. Delovanjem na neurotransmitere poboljšava se strujanje nervnih impulsa, a gotu kola poboljšava cirkulaciju i u mozgu i u našim nogama, pa nećete više imati teške noge, edeme, flebitis, varikozne vene i slično, a u tom smislu deluje slično kao ginko. Gotu kola se primenjuje kod mnogih rana da bi pospešila zaceljivanje i smanjivanje veličinu ožiljaka koji se formiraju nakon zarastanja. Gotu kola se takođe koristi u terapiji gripa, lupusa, raka uterusa, bolesti jetre kao što su ciroza, žutica, odnosno hepatitis, atrofija mišića, dobra je za zaceljivanje lezija oka, te za pojačavanje rasta kose, protiv čira na želucu i mnogih bolesti grla. Studente će takođe najviše zanimati činjenica da gotu kola poboljšava pamćenje, dok će svi pod stresom osetiti njeno antistresno delovanje. Moram da spomenem i to da deluje protiv kongestije, te da se kod nekih problema sa sinusima preporučuje uveče i to u dozi od 1/4 kašičice praha. Samlevena u prah često je praktičnija za uzimanje nego da je trošite u obliku čaja. Gotu kola može da se konzumira kao salata, čaj, kapsule, prah i naravno u obliku kapi.